Da li ste nekada poželjeli da budete deo luksuznog života u Dubaju? Sigurno ste na stotine puta vidjeli snimke i fotografije poznatih influencera, tiktokera, youtubera, pevača, pevačica, baš odatle. Da li ste ikada pomislili kako oni dolaze do samog novca kako bi se baškarili u Dubaju? Mi vam otkrivamo. Najveću pažnju u prethodnih nedelja i mjeseci privukao je snimak strane tiktokerke koji ima eksplicitni sadržaj. Naime, radi se o tiktokerki koja leži dok je iznad nje bogati Arapin koji vrši veliku nuždu po njenom licu. Da, dobro ste čuli. Odmah nakon toga procurila informacija da su u celu aferu umešani naši poznati srpski tiktokeri i influenceri, pa smo mi odlučili da proverimo koliko je to tačno. Kako se spekuliše po društvenim mrežama, tiktokeri i influenceri za ovakve prljave egzibicije dobijaju i na desetine hiljada evra. Upitali smo ljude sa estrade da li su upoznati sa ovom temom, da li su vidjeli snimak koji kruži TikTokom. Mnogi poznate ličnosti, kao i influenceri, rekli su nam kako oni sa ovim uopšte nisu upoznati, iako vise non-stop na društvenim mrežama. Veliki pozdrav za sve čitaoce portala republika.rs. Moram biti iskrena i da kažem da zaista nisam čula da naši influenceri zarađuju na taj način novac. Ako je to istina, ne dopada mi taj njihov način zarađivanja. Ne osuđujem nikog i ne volim da osuđujem, ali mislim da ipak trebamo da imamo neke granice. Ćao ljudi, evo ja da se oglasim na ovu temu koja se provlače dosta po medijima i većina ljudi su zgroženi šta se dešava. Ja uopšte ne mogu da skapiram da tako nešto postoji. To je meni nepojmljivo, nespojivo sa ovim gradom, jer je meni zaista ovdje prelepo. Ja ovdje živim sa dečkom, neki drugi život. Nisam nikada vidjela tako nešto, nisam dobila takvu ponudu, a kamole se to dešava pored mene. Uopšte nisam upućena da influenceri tako nešto mogu da zadovolje, a kamoli da neko može da otrpi. Ceo svet je upoznan sa time, zar ne? Mislim, vidjeli smo te snimke od one neke strane influencerke. Da. To je izašlo na Twitteru i ceo svet je video taj snimak. Meni je jezivo to ovih dana. Mislim, ja sam baš bio u Dubaju da kupim neke stvari za Cannes Film Festival, da kupim ogrlicu i dva broša, patike. I gledam komentare na TikToku, ljudi spominju nekakve bolesne, apsurdne stvari koje ja mislim da stvarno ne postoje. Ja ne znam ko se time normalan bavi. Ja konkretno ne bih imenovao nikoga. To njima ostavljam da žive s tim i da se bore kako najbolje umeju, ako uopšte može s tim da se bori i da se uveče zaspi mirno. Ali naravno da ima, ne samo među tiktokerima, influencerima, nego i među političarima, među, ne znam, voditeljkama, među starletama, među manekenima, manekenkama. Svuda je to rasprostranjeno i nažalost je uzelo maha. Ognjene, veliki pozdrav tebi i Republika Portalu. Elektra Elite se javlja iz Ciriha. Jesam, upoznata sam sa pričom što se tiče Dubaja, međutim, to je kod nas uvek neki hype se digne oko nekih stvari koje postoje u Beogradu. Tako mi se uvek ložimo na te Dubaji scenu i ostale stvari, a sve to što se radi u Dubaju, radi se u Beogradu i svim ostalim, znači, zemljama. Ne mogu da ti kažem da poznajem ljude sa estrade, ali poznajem neke devojke koje to rade u Beogradu i bukvalno samo im je to zanimanje u Beogradu. To su specijalni klijenti, to su klijenti. Sad ovako, da ne bi mešali neke babe i žabe, postoje imaš dve solucije. Znači, prostitutke koje to rade klijentu i klijent koji to radi prostitutkama. Klijenti koji rade prostitutkama to su većinom imućniji ljudi, ljudi koji imaju da plate i to su ljudi, to se radi u 99,9% samo ženama, što jeste pokazivanje neke moći, pokazivanje neke sile i spuštanje žene kao žene na neki najlošiji, neki najminimalniji nivo. Ko su ti ljudi koji uživaju takve servise od prostitutki? To su većinom ljudi iz sfere sporta, politike, jednostavno showbiz. A ko su devojke koje uživaju to od klijenta,
To su devojke koje ne vole, to mogu odmah da ti kažem, znači to su devojke koje ne vole tu vrstu sporta, jer to je nešto najprljavije što postoji i ja sam veliki protivnik toga. Ja znam devojke, već sam ti rekla da znam devojke koje se bave sa tim i dole i ovde preko i veruj mi, nije im sve jedno, jer njih ne može ni Sava ni Dunav posle da opere koliko one imaju veliku grižu savesti zbog nekih par eura više. Jako je žalosno što se to radi, ali eto, ispade Bože, ja jedina prostitutka na čitavom Balkanu i okolini. To je isto jako žalosno, pošto svaka druga, treća su kurve, znači ja lajde, nema veze. Elektra Elite ipak je onda prva kurva. Ne mogu previše da ti kažem, jer ja radim knjigu koja treba da izađe početkom sledeće godine, koja je trebala da bude krajem ove godine, međutim, pošto zbog mojih nekih drugih obaveza imam puno termina i svega ostaloga, neću da stignem do kraja godine, ali bit će mnogo jačih tema nego što je ova tema, ali eto, to je onoliko, ovo je ono što sam mogla da ti kažem, da sad ne bi sve ispričala, posle neće biti interesantno što se tiče knjige, pošto će biti i slika i svega, znači da ne pričamo u prazno, čuće se, videće se. Portal republika.rs došao je do ekskluzivne ispovesti devojke koja se bavi baš ovim prljavim egzibicijama. Ona je za naš portal progovorila na koji način je dolazila do klijenata, ko su oni i koliko novca je uzimala za ovakve radnje. Ćao svim čitaocima portala republika.rs. Odlučila sam da izađem sa ovom pričom u javnost jer sam videla da se o tome mnogo priča, a da se malo zna. Želim da ostanem anonimna, zamolila bih, samo zbog svoje privatnosti i svega što ćete čuti od mene. Ja sam počela da radim to sa nekih 22 godine, ovde kod nas u Srbiji. Ne bih da budem preciznija oko odrednice, mislim da ćete me razumeti. U početku mi je bilo to katastrofa, ali su me oduvek privlačile takve stvari. Pre nego što ispričam sve, moram da objasnim da postoje dva vida toga. Kada muškarac to radi devojci i kada muškarci to traže da devojke njima. Ja sam od ovih drugih. Mene su uglavnom zvali da ja njima to radim. Ja ne krijem ni cenu, u pitanju je 500 eura za takve stvari. Moji klijenti su uglavnom bili sportisti, bilo je dosta advokata, bankara, bilo i nekih političara. Ima ljudi iz estrade. Dosta mi je žena pisalo o tome. Ja nikada nisam dozvolila da meni neko to uradi. Mislim da bih se tad i ubila. A ovako ja to kad radim, ne radim ništa što mene može da ugrozi. A opet dobijam veliki novac. Faktički, dok se neko mesečno trudi za 400 eura, ja dobijam za jedan dan. Što se tiče Dubaja i cele te afere, znam neke ljude koji odlaze tamo i to nije ništa strano. To je od pamti veka tako. Ali da vam kažem, to nije samo u Dubaju. U redu, sad se pojavila ta informacija, pa je sve to tako. Ali ne, toga ima svuda, kao što vidite. Samo se o tome ćuti. Pa imate i u porno filmovima posebna kategorija baš te stvari i fetiše. Sad to neko kaže da je fetiš, ja bih rekla da tu nešto nije kako treba sa mozgom. Ja to nikad ne bih dozvolila, smatram da je to ponižavanje ženskog roda. Influenceri, ne samo strani nego i naši, naravno da rade te stvari, ako ne i gore, i neke manje gadnije. Pa šta mislite, odakle njima novca da malo poodu tamo? Jedino ako misle da su ljudi baš onako maloumni, da ne shvataju da je Dubai preskup i turistički, a ne da se tamo provode nedelje i nedelje. Tu postoji jedan ceo lanac, međusobno se čuvaju i štite, jer nikome ne ide u prilog da se otkrije to. Kako će mami i tati da pogledaju u oči kada znaju da su im deca umazana? Još jednom bih vas zamolila da ostanem anonimna, ne bih voljela da se moje ime sazna zbog diskrecije. Hvala vam puno, želim vam sve najbolje.